Naše koleginice se nalaze u Ledenoj šumi gde je, ukoliko se dobro sećam, u 11 ili u 12 doček. Mislim da je oko 12 sati. Da, da. I sad ćemo mi da, evo tačno, 2 minuta do 12. Tako da je vreme da odemo da vidimo šta rade deca na klizalištu, ali i naše Mira i Jovana. Miro, kakva je trenutna atmosfera u Ledenoj šumi? Trenutna atmosfera je fantastična. Evo, za sam početak, prvo jedna saobraćajna informacija. Ukoliko ste negde krenuli kolima po gradu, slobodno parkirajte i krenite peške. S obzirom na to da je nama Jovana od Zmajovine ulice do Dunavskog parka trebalo 15 minuta, znači bolje da smo peške krenule. Druga informacija vezana za vremensku prognozu, slobodno krenite od kuće, evo ovako može i rolka jedna, s obzirom na to da je napolju 16 stepeni. 16 stepeni, toplo, sunčano, prosto neverovatno da je u pitanju poslednji decembarski dan, a ovde u Dunavskom parku se baš zakuvalo, jel da? A mi evo klimamo glavom, jel tako? Klimamo glavom i nama je vrućina, ali moramo da budemo lepi sa ovim kapicama i u kaputima. Uskoro ćemo imati nešto fantastično, vidite ove baloni, ovi slute, svašta nešto. S nama je i Milica, koja će nam naravno uvek dati više informacija tokom ovog svega što je organizovano. Milice, šta je to što nas očekuje? Upravo očekujemo odbrojavanje za puštanje 1000 balona dečijih želja iz Dunavskog parka i to je najčarobniji trenutak što se tiče cele dečije nove godine. Sve je fantastično, atmosfera je divna, deca su srećna, nasmejana, iskre u njihovim okicama su nešto što nam daje povratnu informaciju da je ovo što radimo zaista dobro. Ovo su baloni želja, je li tako? Milice, si ti zamislila neku želju? Moje želje su svake godine iste, to je da budemo zdravi i mnogo, mnogo srećni. Da, to je i najvažnije, a vidimo ima puno mališana, je li tako? Bogat program je organizovan. Bogat program je organizovan, odziv je zaista veliki i tome verovatno možemo da zahvalimo i ovom prolećnom decembarskom poslednjem danu. Prosto na to ne možemo da utičemo, ali mislim da je uticalo na odziv i prepunja Dunavski park dece i ovo je zaista sjajno. Odbrojamo! Kreće odbrojavanje, idem. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, predivni baloni u vazduhu. Kakva slika ovde želje su iz Dunavskog parka. Koliko lepih želja, Jovana. I jako puno lepih želja koje će biti i ostvarene i jako puno lepih mališana koji zapravo se ovde vesele. E, u svim bojama zaista predivno. Svaka čast za organizaciju ovako jednog događaja. Deca su uživala i uživaju. Samo nek se sve želje ostvare, to će biti i najvažnije. Jovana, da smo mali, šta bismo sad poželeli? Što manje domaćih zadataka u nove godine? Na primjer, da, i što više raspusta, što da ne? E, da, da, da zimski raspust traje 3 meseca, zašto da ne? I što više snega, snega, Miro, da, da. Tako je, sneg nam fali ove nove godine, jedino to. E, ja imam, sa mnom je drugar, Emil, druže, što ti nisi pustio svoj balon? On je imao 2. A hoćeš da nosiš kući? Dobro, jako voliš zelenu boju, pa zbog toga, jel da? Volim zelenu boju i još sve. I sve boje. Ja isto volim zelene boju. A sa nama je i Ema. Ema, pa da čujemo šta je bila tvoja novogodišnja želja. Da sledeća godina, 2023, bude ista kao i ova. A možda još i bolja? Može i bolja. Koji inače ideš razred? Treći. Dobro. Da li bi ti poželjela u nove godini manje domaćih zadataka? Da. Dobro. Da li bi ti poželjela u nove godini da zimski raspust traje 3 meseca? Ne. Ne? Ti bi voli školu? Pa volim da se družim sa drugarima. Divno, divno. Ko zove tatu? Ajde, ajde dođi. Nema veze, dođi ovamo, tamo da te nešto pitamo. Da ćemo naći tatu posle. Kako se ti zoveš? Nađa. Nađa ovamo u kameru da te lepo vide. Nađa, odakle si? Iz Novog Sada. Dobro, Nađa, koji razred? 4. Dobro, šta je Nađa poželjela sad u nove godine? Pa da budem zdrava i da budem dobro uspešna u školi i... I da se druži sa drugarima. Da. Koja škola je u pitanju, da ih pozdravimo? Miloš Senjanski. Šta mama radi? Mama snima. Ja sam poželio da bude sneg. O, srce moje, ja bih želela jako da bude sneg. Kupili smo sanke, a nema snega. Kakva je to nova godina, ali da? Biće valjda i snega. Nađa, jesi pronašla tatu?
Ja sam evo. Gde je tata? Tata slika. Da. Zdravo tata, zdravo tata. E, hvala vam puno. Evo videli ste kako se provode naši drugari ovde na proslavi dečije nove godine u Dunavskom parku. Mhm, tako je. Evo mi se takođe lepo pozdravljamo i mi ćemo malo sa zakašnjenjem da pustimo naše balone. Želja Milica nam je to sredila. Apsolutno, želimo svima srećnu novu godinu, a najviše našim malim sugrađanima. Tako je. Sretna nova godina. Sretna nova godina.